Manje piva na žurci. Znaš, sam volao te zvukove igricama i u crtačima. Zvoni bravo ono kad... Da, da, sad se tako zvoni. Ono bitch, znaš. Oh, mama. Dexter, jure se kroz laboratoriju. Dexter, 100 km. Ništa i dalje ima. Cow and chicken, to je samo list. Jedu ne bulje. Čekaj, jesu Simpsona završili? Jedu bulje, kevra. Jel moguće? A Kevin Čal ne bi gori deo tela. Samo noge. Jebot. Nikad mi neće biti jasni ti mozgovi koji prave to. Vrat, to je... Već ti smišaš 20 godina. Pogotovo Stimpy. Čivava ili mačka? Leka debela mačka, nenormalna. Uhranjena. Uhranjena i neuhranjena mačka. Pa ga zumiraju na dlake i ono... Da, da, bubuljice. Da, busline. Ono pulsira mu čivulja. Da, čito ko će stvari sad. Da, da, da. Neki glupi fore svima. Žumantero.